taj model se za sada pokazuje kao prihvatljiv i primenjiv i u saradnji sa Ministarstvom energetike ćemo verovatno početkom iduće godine da ponovimo konkurs, to je da se raspiše sledeći konkurs koji će imati otprilike taj obuhvat. Možda imamo određene korekcije, verovatno u gradu Pirotu će na sledećem konkursu biti ostavljena mogućnost da konkurišu i vlasnici stanova u stambenim zgradama. Energetska sanacija fasada stambenih zajednica, koliko je za sada to urađeno? To je postupak koji je krenuo 2018. Do sada imamo 4 stambenih zgrada gde je uspešno i jednu gde nisu završeni, to je stambena zgrada u ulici Dragoševoj, to je više stambenih zajednica. Neka naša razmišljenja da gledamo da nađemo neki objedinjeni model za iduću godinu gde bi se na posličnom ili istom principu sufinansirali ti radovi. Znači, pored sufinansiranja radova stolarije, kotlova, da možemo da sufinansiramo i te radove na izolaciji fasada.